¿Qué onda mi gente? Bienvenidos, dobrodošli u novu epizodu Latino Vibe-a, segment Top 3 canciones, odnosno pesme koje se slušaju ovih dana. I da ne dužimo više i da budemo što bliže, ajde pređemo na stvar. Na mestu broj 3 ove nedelje nalazi se pesma La Cartera od Bad Bunny-a i Faruka. Ne znam da li je zbog spota ili zbog bita, ali ova pesma me vozi u tom nekom fazonu idem u štetu, ako me razumete, a razumete me. Pesma je, gato si moji, prava kidalica u tom nekom catchy fazonu da uz dobar vibe upecate pogled neke seksi senjorite, što bi rekao Luis Fonsi, tengo que bailar contigo hoy. I rompe el bajo. Ono, već vidim maznu seksi scenu. Gori jebote, gori. Mislim, kad su ovake scene u pitanju, jebeš tekst pesme, realno. Bitan je vibe i taj moment, da tako? Evo ja, na primjer, kad sam kao klinac bio na Beer Festu, smuo sam jednu seksi senjoritu sa pesmom Ju grupe Crni leptire. Mislim, Crni leptire. Pesma jebeno govori o tome kako leptir ne treba da ide ka svetici jer će ga ona ubiti. Mislim, to je metaforički pričano. Zapravo govori o narkomanima, odnosno narkićima, odnosno da, oni koji se drogiraju ne treba to da rade jer će zapravo na kraju od toga istog i umreti. Mislim, Fiki ne mari za reči pesme, tako i sledeće vi znate šta je. But Falco's been shut down by this defense all afternoon. Yeah, but I'll tell you this, all it takes is one big play to get him back in the ballgame. Otprilike, tako nešto je bilo. No, kao što rekao, na mestu broj 3 pesme koje se slušaju ovih dana jeste pesma Faruko feat. Bad Bunny La Cartera. Na mestu broj 2 pesme na repeat ove nedelje nalazi se pesma Njaho feat. Nicky Jam, Mi Ex. Obratite pažnju kad u pesmi kaže Como caballero se la di. Tako nešto otprilike. Ovo se la di bi je zapravo zvučalo ko neki sedativ. I bio sam u fazonu zašto brate Ricky peva pesmu i hoće da daje nekoj ribi sedativ. Šalim se. No, prva pesma glasi kao džentlmen sam popustio i dao sam. Ej bre, gospodin čovek bre. Niki brat, dobar dečko, hoće da učini, hoće da da. Okej, dobro, znate da mi momci imamo 3 pameti ili 3 mozga, kako god. Jedan mozak, drugi mozak i treći mozak. Znaš li kad se navjetiš na devojku iz nekog razloga i budeš u fazonu a preko ovoga ti neću proći, nema šanse bre. Ma nema šanse. A nisam ja bre kura, ću tek tako preći preko toga. Alo bre, zna se ko je ovdje glava kuće bre, ko je alfa mužjak. I taman da lupiš kontru, naše seksenjorite krenu u napad.
I čao, ovaj gore neće naravno, srce se nečka, ali malditos huevos, oni skaču od sreće, oni jebelo skaču od sreće, oni uvek hoće. Jednom, ali samo jednom budi na mojoj strani. Dakle, pesma koja bi ladno mogla zvati Sedativ ili Seladi, ovako, Njaho fit Nicky Jam, Mi X. Ajme. I kao što sam najavio u svom prvom Latino vibe-u, dva medeljinca. Ovo dva medeljinca zvuči kao dva medenjaka. Uglavnom, srce za Kolumbiju. Jedan, brat moj Maluma, drugi brat Balvin su izbacili novu pesmu koja se zove Que Pena. Pesma ima taj urban latin flow, ali ovoga puta ima i primesa kizombe, tako da kizomberosi bacite svoje plesne korake i pokrete uz ovu pesmu. Deo pesme koji ide da kaže Que Pena, tu nombre no, pero tu cara me suena, ili ti tvoje lice mi zvuči poznato. Znaš ono kada letiš na poznanicu i da me jebeš, ne mogu da se setim imena, i pokušaš i trudiš se ono, uprego si sve mišiće, kako bi se setio, kako bi sinapse proradile i kako bi se setio imena tog poznanika ili te poznanice, međutim, ne vredi. E, po takvim situacijama, da se ne bi desilo razočarenje ili svađe ili bilo što slično, da bi zadržao taj neki dobar vibe kao ej, gde si, šta se radi čoveče, ja budem u fazonu, gde si brate moj, dok se ne setim imena, ili pak situacija kad su u pitanju devojke, budem u fazonu, hola chica, que tal, i nastavimo dalje komunikaciju, ne znajući da ja njeno ime zapravo ne znam, i pokušavam se svojski da se setim imena, ali ne ide. E pa, isto tako, brat Balvin ima reč čimba ili čimbitas, koje zapravo znače, stoga idemo na mini rubriku Slang Bang, Slang Bang, Slang Bang, Slang Bang, stoga idemo na rubriku Slang Bang. Reč čimba je komplikovana reč, jer ima višestruko značenje u svakodnevnom životu. Prvo značenje jeste vagina. Takođe znači i dobar, loš, u zavisnosti od konteksta, i lep ili lepotica u ovom slučaju vezano za pesmu Que Pena. No, parola snađi se. Tako da za sve one koji umeju da se snađu, koji umeju da obodu želju, čuj mene želju, umeju da obodu ime, umeju da se sete imena, autobiografska pesma, kraljeva urban latin flowa, reggaetona, Maluma fit J Balvin, Que Pena. I to je bilo to. Lajkujte ovaj klip ako vam se svideo, šerujte ovaj klip ako vam nije teško i subscribeujte se da postanete deo Latino familije. Do sljedećeg viđenja, džuskajte, pevajte, fođajte se, budite srećni, nasmejani, a do tada, hasta pronto.